U susret Danu žena, tako smo nazvali ovu izložbu koju dakle organizujemo povodom dana posvećenog ženama. Naravno, izložba će biti i za sve ostale građane, ljubitelje umetnosti i slikarstva. Odlučili smo, eto, posle, ajde da kažem, dužeg vremena da organizujemo izložbu našem Janku Šusteru. Eto, konačno su se stvorili svi uslovi da to bude baš onako, zaista u sjaju, rekla bih. Dakle, da predstavimo prosto opus dela Janka slikara, Janka Šustera, dugogodišnjeg slikara naivca, i da evo povodom 8. marta dakle posvetimo tu izložbu kao neki praznik slikarstva, tako kažem. Izložba će imati prodajni karakter, dakle oni koji budu želili, kojima se bude dopala neka slika, moći će da upotpune i ulepšaju svoj životni prostor, a još ću dodati da će izložba biti otvorena i u narednih nedelju dana, dakle u Slovačkom domu, ko bude želeo da dođe i da možda detaljnije pogledate slike. Naravno, radi se najviše o pejzažima. Janko je to slikar koji već zaista mnogo godina slika, prosto daje oduška u svoje slobodno vreme, izlagao je već na dosta zajedničkih izložbi, a sada smo evo odlučili da napravimo jednu samostalnu. I ja verujem da će dobro proći, ili u javnosti, da će imati odjeka. Dakle, četvrtak, 7. mart u 18 časova, zvanično otvaranje te naše izložbe. Ovo će, inače, što mi je izuzetno drago, biti već druga izložba koju organizujemo ove godine. Nedavno smo imali izložbu Predok u saradnji sa Muzejom vojvođanskih Slovaka. A takođe, evo, samo za dva dana, dakle 9. marta, najavljujem i naš tradicionalni 8. martovski bal povodom Dana žena. Mogu da pozovem naravno one koji su zainteresovani da dođu. Biće zabavno kao i obično. Biće sa nama Domino bend iz Selenče. Dakle, dosta muzike, zabave, zabavnih igara, svega onoga što prati takav jedan bal, i verujem da ćemo se dobro zabaviti.